Volim kada me dodirnu tvoje daljine, iako se ne viđamo. Mi se osjetimo mnogo češće od onih koji su zajedno, uvek. Toliko te dobro znam da svoja stanja ne moraš da mi prepričavaš i da ti ponavljam kako ćeš biti dobro kada to nisi. Znaš da hoćeš. Mi nismo neki za svaki dan, ni ti meni, ni ja tebi. Ali dokle god postojimo, postojat ćemo zajedno. Nevažno ko se budi i leži pored nas, nevažno koliko se na trenutke činimo daleki, naša povezanost je neobjašnjiva. Isto kao što smo mi neobjašnjivi jedno drugom, pokušavajući sve ove godine da pojasnimo ko smo. Da li samo prijatelji, ljubavnici, ili i jedno i drugo, ili sve to i još mnogo toga drugog. Mi neprekidno razgovaramo, iako mesecima ne progovorimo ni reč, uvereni da smo tu jedno za drugo. Zato što znam tvoje misli i nemire, zato što znaš moje uzlete i padove, zato što znam tvoje radosti i strahovanja, zato što znaš moje strasti i ludovanja, zato što znaš i zato što znam. I kada mislimo da ne znamo ništa, kao da smo zajedno tri života, a ne samo jedva do pola ovaj jedan sastavljen iz delova. Sve to tvoje kao da je moje i koliko god da smo na trenutke daleki suprotstavljeni, mi smo bliski, najbliži, na putu ka drugom. I večeras, kada se možda pitaš gde sam i sa kim sam, znaj da sam tu. I ne samo večeras, kada ću se možda pitati gde si i sa kim si, znaću da si tu, znaćemo to oboje.